Pozdrav ljudi, Rupa na saksiji sa vama, dugo se nismo čuli. U ovom klipu ću vam pokazati jednu neverovatnu stvar, a to je da su Simpsonovi bili vidoviti i predvideli da će Donald Trump doći na vlast. Sad ljudi, možda to vama ne zvuči čudno kada on sedi već u Beloj kući, ali samo se setite kakvo ste mišljenje imali o ovom čoveku pre nekih godinu dana. Mislim, šta reći, u principu čovek je ono klovn, klasičan attention whore. Jeste da ima novci i sve to, ja mu priznajem uspehe. Kad bih ja imao prilike da glasam u Americi, definitivno ne bih glasao za Clintonku, zato što je ona žena čisto zlo. Ako ništa drugo, ovaj lik je barem ono, zabavan za gledanje. Nekako imam utisak da ćemo u narednih 4 godine da konstantno slušamo o njemu, da imamo gomilu mimova koji su vezani za njega, jer on jednostavno što na to na drum. A i kao što sam rekao, attention whore je, tako da će definitivno biti po ceo dan na televiziji. Tako da eto, svaka čast Simpsonovima na tome. Kažem, jeste sada lako da zamislimo takvu sliku u glavi, ali samo se setite kakav ste stav imali prema tom čoveku pre neki godinu, 2 dana. Elem, meni je jasno zašto su u suštini na Balkanu bili uglavnom ljudi orijentisani ka Trumpu, iako je takav kakav je. U suštini razlog je u tome što mu je protiv kandidat bila ona Hillary Clinton, koja je žena čisto zlo, ono, u suštini svima nama na Balkanu se posrala u život nikad više. I ja mogu da razumem zašto su ljudi forsirali Trumpa u tom izboru, ali sam primetio da Donald Trump ima gomilu svojih pristalica, ono, vatrenih u Srbiji. Ne znam kad je on uspeo da izgradi takav kult ličnosti kod nas, ali boga mi sada može da parira Putinu. Eto, samo, da iznese svoje mišljenje, pošto mi je totalno neverovatno da postoji neki američki predsjednik koga će Srbiji, verovatno i ostali Balkanci, toliko da gotive. Sad, što se tiče onih politike, uopšte šta će biti sada, ovo, ono, što se ljudi padaju u nesvest, da li će propasti Amerika i to. Pa šta da vam kažem ljudi, naravno da Amerika neće propasti, to je jedna od najrazvijenijih država na planeti, ako ne i najrazvijenija. Ali ja mislim da tu predsjednik apsolutno ništa ne može da promeni značajnije, jer je to ipak ozbiljna država, za razliku od svih nas balkanskih država, ipak oni imaju decenijske planove. Ne može to jedan čovek tek tako da upropasti. On je tu kao showman, kao što je bio Barack Obama i svi pre njega. On je tu da zabavlja masu i pojavi se na TV-u. Ali on definitivno nije čovek koji vuče konce tu. Što se tiče i samog uticaja američke politike na Balkan, ne, ja mislim da se tu neće promeniti bog zna šta, jer sam rekao u pitanju su više decenijski planovi. Ako sam nešto primetio, eto, na mikroplanu, što se tiče demokrata i republikanaca, i to posmatrajući ovih zadnjih 4-5 predsjednika, to je da uglavnom demokratska opcija, pošto obe opcije ratuju, jednostavno Amerika preživljava na ratu, demokratska opcija kao da gura konstantno taj rat ka Rusiji, što u suštini nas obuhvata jer smo to ono manje više njihova gubernija, mi Balkanci, dok republikanci nekako više vole izgleda da ratuju tamo po Aziji sa ovim Arapima i to. Tako da što se tiče toga, ja bih ipak rekao da republikanci imaju blagu prednost za nas Balkanci u odnosu na demokrate, ali sve su to nijanse, ono, sve će ostati isto i to. Nego eto ljudi, hteo sam da vam podelim samo ovaj video sa Simpsonovima, koga nije video, svaka im čast, stvarno. Ako ste ostali do samog kraja, lupite like, može i subscribe, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!